Stoj, lopužo! Ološu, drž ga! Zaustavite ga! Na krovu je pati! Naišao si na dobru priliku. Daću ti blago. Dovoljno da zadiviš princezu. Šta treba da uradim? Postoji pećina čuda. Donesi mi lampu. O presvetli zvao si, ja ti se kunem, veran sam ti za želje 3. Zezam se, paj sad. Aj sad! Kad sam već razgledao, ti ovakvog druga nećeš imati! Ovog leta. Ej, možeš da stvoriš princa? A šta tačno misliš pod tim da stvoriš princa? Mogu da ti stvorim princa. A, jok. Jel ste me videli palatu? Izgledaš kao princ s polja, ali ništa nisam menjao u tebi. Aj sad. Ne, ja se pitam, okej? Reći ću kada. Stvarno? Iz Disneya. Zar princeze ne idu gde žele? Ne ova princeza. Veruješ mi? Naš novi svet, nemoj žmuriti sad, toliko toga nudiš ti, ko zvezda noć taka, bez povratka, novi svet ko san podelimo. Disneyev Aladin. Uskoro.